strah me sopstvenog auta. Kako ludo ide, brate, sad ja ne mogu da vjerujem. Drugo auto, majke mi. Dobro jutro, kako ste mi, dobrodošli u novi vlog. Tri popodne, dobro jutro, kaj. Nama onako dosadno i kontamo šta ćemo, kako ćemo, gledamo onog BMW-a nešto. Sve on sređan, lijep, sve super, ali fali nešto njemu snage. Volite motor više. Dobrodošli u novi vlog, ljudi moji. Danas radimo remap na BMW F30 316D. Da, jest 316D, čitavih 316D. Međutim, konjaž vam nećemo otkrivat. Neka ostane tajna za sve one koji nas sretnu na cesti. Eto, sam ću vam reći da ide nešto special. Koliko god mislili da ne može ovo auto da bude special, vjerujte mi da može. Ako imate... Sretnu, imat će priliku da se uvjere, yes, kako ide 1.6 dizel. Kad imate prave ljude, pravu opremu i normalno financijska novčana sredstva, sve je moguće. To. Ljudi moji, sad idemo na inspekciju automobila, odnosno na učitavanje trenutnih podešavanja automobila, da se utvrdi da li auto je mehanički ispravno, znači da li je spremno za remap. Na, sutra se tek na autu radi remap i sutra će tek da bude bombica, mašina, zato što eto danas smo malo kasno krenuli, trenutno je 15.38, tako da eto sad vozimo auto da vidimo šta i kako. Ne znamo još ni mi koja je tačna procedura, na koji način momci radi, jer svako od ovih ljudi koji radi, bavi se ovakvim stvarima, radi na neki drugačiji način, tako. E sad, stručno rečeno, šta danas radimo, izvlačimo logove automobila, znači da se vidi da li je auto spreman za ovo što mi želimo da uradimo na njemu. Ljudi, BMW ostaje tu na servisu, tu da se radi. Treba će neke otprilike sat i pol vremena da se sve ispita na autu, da se izvuku logovi, tako da aj prvo idemo ubit to vrijeme malo, jer nema potrebe da budemo tu, momci će odraditi posao, a onda sutra ide spektakl. Evo nas nazad u autu, ljudi moji, što se tiče auta, sve je pizzicato, sve je bombona, znači auto je spreman za sutra. Dobar dan, dobrodošli ljudi moji u drugi dio vloga, drugi dan vloga. Danas se postavlja mapa na auto, gotova je, čekao sam je čitav dan, bukvalno. Stigla je mapa, gotova mapa, znači svi parametri podrešeni, samo treba da se unese u automobil i onda da vidimo kako će Bengiće da ide. Ima još neki par sitnih mali pretpravke, ali uglavnom sve će tu danas biti gotovo, to je bitno. Idemo sad do servisa da unesemo tu mapu, ljudi će da odrade svoj posao, šta kako, nemam pojma, iskreno ne želim da znam, zato i plaćam ljude da odrade to kako treba. I onda, ljudi moji, izlazimo na autoput, malo do Njemačke ćemo se provozati da testiramo auto. Idemo prvo po vrata prohu, pošto naravno, ako nis kaže bio s prohom, kada nis ni bio. Gdje ja tu i proho, gdje proho tu i ja, bukvalno. Bukvalno, jesam nešto danas krenulo s ovim, bukvalno. Bukvalno, bukvalno. Prohau. O, gledaj, prohe, jese za tamnje. Nemoj razbijat stakla. Nemaka, smiri! Otvori ova konjska kola. Eto sad konjska kola, eto sad. Eto sad, sad više neće biti konjska kola. Sad neće više biti konjska kola, sad će biti brza kola, brate. Brza. Vozi brdu. Vozi brdu, vozi pravo! Op. Ovo je to. Ide gaz. Sam to stira. Poklopat. Poklopat. Ja. Ode poklopat. Procesora. Prvo paljenje, brate, znači ili će let, ili će se razlet. Boga mi upali. Upali se, Boga. Ja rano upali, a jel mogu? Jel mogu? Jel mogu? Malo grešaka, ne. Nema grešaka, ne ništa. Možda ima, čekaj, vidim.
Ima nešto crveno, a dobro, to je otvorena hauba sigurno, sad ćemo biti na ovom displeju. Vehicle information, status, greške, check control. Nema, brate, samo da je otvorena hauba i vrat, to je to. Idemo sad na prvu testnu vožnicu, da se prati parametre, da se vidi je li sve u redu, sa kolima. Jarane, što ti je ova tehnologija odšla, brate, prije, znači, radiš remap, brate, 7 dana na auto, sad čovjek dođe, sam ti čik cak kaže gotovo. Kaj je sve u mojim rukama sad. Znači, sad počinje. Ho, ode. Osti se malo, a? Ide ova 1.6, a? Leti. Ljudi moji, testirali smo auto, sve super, međutim, može se još pojačati. Idemo još, brate, što da ne. Mislim, pojačali smo mi njega ono solidno. Ide ono dobro, testirao sam i ja, testirao i majstor, ali fali mu neki malo onaj, još malo više da turbo puni i tako te stvarčice. Pa sad ćemo to malo opet korigovat, prepraviti i sad ćemo da vidimo kako će biti drugi test. Znaš kako sad ide ona klasična bosanska? Džaba sve kaj dalje, 1.6 dizel. Evo ga, Benga se i dalje radi, ljudi, tu po drugi put učitavanje mape, da se pojača još malo pritisak turba i to je to, bit će onda top. Ljudi moji, evo ga, test broj 2, nova mapa u autu. Ovo je sad, znači, čudo jedno, znači, ja ne znam, ovo sad auto otkida na niskim, na visokim obrtajima, znači, nije bitno koja je brzina majke, znači, ja sam se iznenadio, nisam znao da ovaj motor, ovo auto može ovako fino da prima gaz, fino da ide, znači, stvarno, ljudi su ga uradili, znači, perfektno. Perfektno, majke. Evo, malo ćemo ga zavrnuti, čisto da vidite. Strah me sopstvenog auta. Kako ludo ide, brate, sad ja ne mogu da vjerujem. Drugo auto, majke. Sad sam ga tek... House. Hoćemo se vraćati da ljudi, daj damo pare ili ćemo bez para? A idemo bez para. Nek nas stignu kad. Gledaj, sam tamo imaju neke zvjerke po 800.000 konja. Idemo mi ipak plat ljudima. Ajmo plat. Šalimo se naravno ljudi. E, auto otkida majke, ne mogu da vjerujem kako vidi. Znači uzbrdo prima, brate, ko lud gaz, kao što. Ljudi, proj se svidjela kola. Ma laže. Neće da izađe iz auta, ču, laže ti, voziš auto. Evo ljudi, jel ovo prohod? Tu se stigla, da nisi dorčkovo, bolan. Ne. Ruke, noge se ovako tresu. Ko Banja Luka, ne znam koje ono bilo, 46. 47. Meni uvali ovu ruku da voza. Ma nije, brate. Ljudi, svidjelo mu se auto, neće da izađe, sam ga zavrće u visoke obrtaje. Dobri su ovi BMW i ljudi, ali ko nije puno gadljiv. U visočke obrtaje ga sam zavrće, en. To je 2000 obrtaje. En. BMW je strašno auto za nekog ko ima tumor na ukusu.